I za kraj, sasvim kratko, sve politizujemo, pa smo politizovali očigledno i komasaciju. Šta ima novo u odnosu na posljednji naš razgovor? Pa dobro, dolazili su predstavnici GIZ-a i profesor Joakim iz Nemačke, koji je tu stručni konsultant te nevladine organizacije. U stvari, to je vladina organizacija, ne vlade Nemačke. Oni su održali sastanke sa komisijom za komasaciju i posle održali sastanak u Izvoru sa nezadovoljnim građanima. Koliko čujem, taj sastanak nije dao neke rezultate. Znači, ja sam to i na medijima rekao. Znači, jedno od načela komasacije je dobrovoljnost. Ako ljudi, odnosno učesnici komasacije, ne shvate da mi njihove želje ne možemo ispunimo u 100%, bez obzira što postoji jedan od postupka, deo postupka komasacije za uzimanje želja. Ako nisu spremni da se odreknu nekih pogodnosti da bi dobili neke druge pogodnosti, od komasacije neće biti ništa. I obrukat ćemo se kod donatora. Ako shvate da treba da se odreknu nekih svojih pogodnosti da bi dobili neke druge pogodnosti koje su mnogo veće i bolje za poljoprivrednu obradu, što podrazumeva komasaciju? Što podrazumeva komasaciju? Dobit će bolje puteve, obavezan izlazak bar parcela na, uglavnom na dva puta, odnosno na jedan. Dobit će malo ukrupnjeniji posed. I sada ne pričamo o prednostima komasacije. Neće moći svi da ostanu na istom mestu. Neće moći da ostanu svuda gde su pobili... To je prosto nemoguće, tehnički. Gde su pobili pumpe, recimo ga, pošto se bave povrtarstvom. E, to je tehnički neizvodljivo svima da se to uvući. Ako to shvate, uradit ćemo, ako to ne shvate. Molim lepo, niko neće nikoga ni da... To je moj lični stav. Da idemo prinudno, da zovemo miliciju, da pravimo cirkus sa našim građanima. Dobro, GIZ bio i otišao. I šta je ostalo? Da li će biti dogovora? Vreme prolazi? Pa znate šta, ne verujem da će biti dogovora. S obzirom da ima negde 70-80, znači ne pričam za Beđovac, Beđovac ima 5-6 nezadovoljnih, u selu Izvor ima 70-80 nezadovoljnih, koji se i loše ponaše i ne misle uopšte da dobrovoljno vrše, da nas puste da ih uvodimo u posled i tako da je ne prihvataju. Znači, ako taj, ako oni ostanu pri tog stava, bez obzira što ima 1200 učesnika, od komasacije neće biti ništa, znači obrukat ćemo se, a ostaće im parcele onake kakve jesu, pa neka radimo.